ništa rekla. Ja sam rekla, poznat po tome koje tu kod devojke. A tek sutra kad budeš pričao, što ti kao ću da ti napravim. Yes. Ja sam poznat po tome. Nikad devojku nisam pipnuo u životu. Ma neću, bre, beži. Neću da ga gađam. Nisam ja nasilnik. On je nasilnik ovde. Znaš, malo pre, on se gura oko jastoga. Kako ću ti se smejati kad budeš ispala zbog ovih niskobudžetnih svađa? Što, da, što, prvo da. Što mene a što se onda svađaš sa mnom? A što nastavljaš svađu sa mnom? A što nastavljaš onda svađu? A što nastavljaš raspravu sa mnom? Ti nemaš potencijala da prvo nastavljaš raspravu sa mnom. Pa vidiš da imam. Čim ti iznerviram i čim se raspravljaš sa mnom pola sata. Vidiš da imam. Jel vidiš da imam? Čim se raspravljaš sa mnom? Možeš da se ponosiš. I da, ja imam i to si reo, da, da, da. Sram si koji se translačio po zadrugama. Vidiš da imam čim se raspravljaš sa mnom pola sata. Kraki. Peto, imaš zanimanje prostitutke, napolje to svako zna. Hić mi, ne vređaš me sa neistinama. Hić mi, sa neistinama me ne vređaš, znaš. A ja sam tebe uvredila sa istinom, zato si se uspalio tako, zato se svađaš sa mnom pola sata. Kao groba mi moje majke, ja sam bio svedok. E, ovog dečka si udario ovde, malo pre si krenuo na mene, gurnuo si me na da nisi isto krenuo. To si ti. Pošto sam te danas udario, nek budem kažen. To si ti, da, gurnuo si me malo pre kad sam tela jasno dozno. Ja sam te udario danas, kao što si da nisi u igrici skoro, ona sa balonima. Vidim, uplašila si mene oko krupnog. Da, ja te se ne plašim, što je najveće. Zato što znam da samo na žene možeš i na džoleta da kreneš, zato te se i ne plašim. Ne izmišaj i ne laži, zamoljam. Da sam videla tvoju neku tuču sa nekim muškarcem, pa ajde da ono da se uplašim. A ovako, kad znam samo sa ženama da se tučeš i vrediš, što bih te se plašila? Ko si ti da te se plašim? Ja sam poznat, u Beogradu kruže priča za mene. Ne, ti u Beogradu nisi poznat. Ti u Beogradu niko ne zna za tebe. Niko ne zna za tebe. Tamo u Dubaju znaju ti što su te pandrčili, ti znaju za tebe. Da, pravus, oni znaju pravus. Za tebe da, i da. Ovaj, pravus. Samo nek si ti zdravo. Pravus. Samo nek si ti zdravo. Pravus. Vidi, ovaj petak nećeš ispasti i nećeš se tresi. Da, da, da. Pošto sediš preko puta mene, ostajem, ovako drptiš. Od tebe ostajem sigurno duž. Da. Od tebe ovako sigurno. Drptiš. Od tebe ova... i... Pa nećeš zbog mene, nego zbog onog što ćeš sutra da uradiš. Ne, ja kažem, uradiš. Od tebe nećeš sigurno mene, ostajem vidi, duže. Jer nego zbog onog što ćeš sutra da uradiš istinu, da bi izazvao reakciju ovih devojaka pričaš, ovde. Niti imaš neki kvalitet, ovde, vidi ovako. Ništa. Tako, a ti mi imaš. A šta si ti pokazao? Šta si ti pokazao? Tuđe da si porno glumac? Ti si pokazao da si porno glumac, dečko. Pošto si iskorićena za tako nešto, da si bruka iz promota Srbije, dečko. Ti da pričaš ne znaš. Ti ne služiš ovde. Razumim. Hić mi. Tako da, od tebe ostajem sigurno duže. Ne, ostaćeš zbog onog što ćeš sutra da pričaš o devojkama ovde. Ako nekog ostajem duže, to je sigurno tebe. Tako je, da. Da, evo, i nema na čemu. Evo, i nema na čemu. Narod sve nema na čemu. Videć. A narod je sve video oko tebe, od glave do pete. Videće zbog čega. I tvoj ponos. Zbog čega si postao bruka i sramota Srbije. Samo ti oca mog ne spominje, ostalo sve u redu. Zbog čega si postao bruka i sramota Srbije, evo, znaš. Videli su i tvoj ponos. Samo i dele tvoje slike po internetu. Samo ti uživaj. Kad budeš izašao, ima da promeniš ime i prezime. Da, samo zbog ti uživaj. Traži kod nekog drugog probleme. Idi izazivaj probleme kod nekog drugog. Jer preko mene, kažem ti, nećeš uspeti da ostaneš uopšte duže. Zbog tebe? Ja nisam ovde ciljna grupa interesna za svađu. Ili ja znam za tebe, ja sam ja neka čula za tebe. Ja sam čula sam da si ti jedan mali hićmi koji plače za Krakijem, koja je bila prostitutka, koja je ovde pokazao da je porno glumac, da je bruka i sramota Srbije i koji se tuče sa ženama i sa Đoletom. Tako si, pravo si. Tako znam o tebi. Toliko. Da, da. Da. O, druže, htjela sam da uzmem onaj moj jastok, on ovako u mene vuče. Tamo, znam se. Šta je ovo da šta je? Šta ti? Kaže Marijana da sam te molio da dođe na sve na radio. Sutra će da proziva lepo devojke sve na radio, zato i ostaje ovde. Eto, toliko o tome koliko ti pa pričaš istinu, jesi, Marijana. To ti možeš jedino da pokažeš ovde. Dečko ti je posvedočio. Da. Poznata si kao Marijana ali istina. Ali vidi ovako, molim hić mi. Molim te, čopaj na levu, pošto hić desna mi. Ti je prošla kako da. Si pričala. Da. A, onda a molim si zajbala, ti, nemoj više u WC-u da radiš one stvari koje radiš da bi mi mogli lepo da se kupamo šta na čistom. Da znaš? Šta da ti kažem, zajebala si se, lažeš. Tako ne, da... nego J. Denis. Pa ima, Miki, ima, ima, veruj mi da ima. Pa gde da se jebe? Ima, ima, zato što je prljav, sav, zato što smrdi cela soba od njega. Ja to nisam primetio što vi pričate. Pa, to cijela kuća priča. Ne pričam samo ja. Nažalost, to niko nije primetio. Sve da, to sve devojke kažu za tebe. Sve koje blizu tebe leže. Sve, šta svaka koja je legla onom krevetu do tebe proster, to govori. To su proste realiti fore. Za tvoje to su čebe, za sve govori da ti smrdi na kilometar. Smešno. Pa nije smešno, to je istina. Pa to ne bi trebalo ti bude smešno. Pa ja ne bi trebalo ti bude smešno. Operi ono ćebe bar jednom u životu. To je meni smešno. Ljudi, hoćete stati, svađate se 45 minuta, sunce vam jebe. I sve vrtite u krug, dajte neke nove informacije. Ovo smo naučili na pamet, jebote. I još se smeš.
smeju. A ne, tvoja svađa sa Tarom je top, kad lomite i palite stvari, to je top. To je top, pa ja sam nebitan, pusti mene da budem nebitan. Ne bi ništa bilo od ovoga da mi je lepo dao moj jastuk na miru, a ne da me gura. Ne, nego samo nemaš potrebe da ulaziš u bilo kakvu raspravu sa mnom ako ja tebe ne dotičem. Ja tebe ne dotičem ni u kom smislu. Nemaš potrebe sa mnom da ulaziš ni u kakvu raspravu, jer ja ako tebe ne diram. Da, dirao si me, gurnuo si me zbog jastuka, da. Ja smaram. Usro se od tebe ne smiješ. Ma jao, ja sam se usro, jadni mali Stefan, usro sam se od Šao, od Mike, od Marijane. Pa jesi, usro si se od muškaraca, bre, ovdje. Od sve sam vas usro. Usro si se, to je istina i činjenica. Ti na muškarca ovdje udario nisi. Ja te poštujem, priznaj. To je istina. Ja tebe, Miki, poštujem, ti znaš. Ja tebe poštujem, ne pričam, šta drugi. I kad me napušiš, ja ću utim. Šta kažeš, Nevena? Niko! A ne čeka di! Jednom me ono izabiru, više nije. Nisam to čuo reći. Nevena, što je ne kažeš da si ti uzela jastuk? Ne uzela jastuk. I taj mali ispod tvoje glave isto kod ne, mene. Ne, priča ovo je veliki, devojčice, veliki. Priča za veliki jastuk. Jo, Stefane! Pa onda nek mi lepo kaže, ne da me gura, Miki. Samo me zaobiđite. Napala je. Ne, ja sam rekla daj mi moj jastuk, ili on rekao mrši, krenuo tu ne, da ja me vređa i onda krenuo jastuk. Da gura. Jo, to je poenta cijela priča, Nevena ti uzela. Pa možeš lepo da kažeš. A sad kažeš, možeš lepo, jer sve vreme sam ti pričao. Sve vreme sam ti pričao, tražila si svađu sa mnom. Sve vreme sam ti rekao. Lažeš. Ja lažem. Nevena, lažem. Ja lažem. Uvijek se skuricom pomirio. Jer vi znate da ovdje imaju kamere? Pa lažeš, eto vidiš da lažeš. Znaš da imaju kamere? Pa lažeš, kako ja sve uzimu? Ja sam je uzao ovaj veliki jastuk. Pa i da. Je li, Nevena? Da. Ja sam je uzao ovaj veliki jastuk. Šta si rekla, jesam, jel? Da. Onda, gospođo, eto vidiš. Samo ću vam reći da narod sve vidi. Ništa drugo. Ja sram da vas budem. Ja ti uzao veliki jastuk. Veliki jastuk.